Danula jedan devet. Da, volim je i ne mogu ni tren bez nje. Ona mi je sve, moja jedina. Shvatit ćeš na kraju šta si zgubila. Šta ću sada, verujem da tebi isto sa drugim ne ide. Šta ti je to trebalo da me varaš drugima? Zar ti nisam bio dovoljan? Ne mogu da shvatim neke žene kako rade, kako to mogu. Zašto tako ljude varaju, pričaju laži okolo i to ne vole, ali s tobom sedu za para da im financiraš delove, stukice i tako dalje, šminka, lutkica, želim je oko sebe, ali volim jednom iskreno, živim dok sam mlad, živi dok si mlada, ali tada nikad nećeš uspjeti naći pravu ljubav na ovom svetu, ovom svetu. Ja sam tako isto ispao, ispao. Hej, ljubavi, čuvaj se, čuvaj se, danas ništa ne ide. Dva nula je...